Dobar dan i dobrodošli u Plodove televizije Valjevo Plus. Evo, meteorolozi su lepo najavili. Biće lepog vremena, ali će doći do zahlađenja, bit će i snega, bit će i kiža i tako se upravo i desilo. Ovaj dan nije ni blizu sredine protekle nedelje kada su svi voćnaci bili puni ljudi koji su došli da pomognu ili sami da orezuju voće. Mi smo bili ovih dana u Kotešici upravo kada su bili lepi dani. Ekipe su na terenu, orezuju voće i to je jedna od glavnih agrotehničkih mera o koje zaista mora da se vodi računa i onoliko koliko ja znam, napravila se i dobra i zanimljiva selekcija, jer se radi o tome da više niko ne sme da prepusti niti hoće da prepusti slučaju da mu neke poslove na imanju, a od toga valjda se valjda živi, rada materi ljudi koji su priučeni. Onoliko koliko su mi rekli, negde otprilike majstorska nadnica ili dnevnica, kako se to sad moderno kaže, negde oko 30 evra za stručnjake koji umeju da rešu. Evo, tako smo, kažem, bili u Kotešici. Tamo je negde na 5 hektara zasada po šljivom. Bilo posla za orezivanje oko 3 dana, dakle ljudi su spremni i umeju dobro da režu. Iako je bar u Kotešici gde smo bili, bila malo oštrija, da tako kažemo, rezid. Dakle, manje roda, ali rod veće kvaliteta, bar se tako očekuje i nadaju se svi da će biti viša cena od 14, odnosno 16 dinara koliko je to bilo prošle godine. O tome ćemo pričati u Plodovima televizije Valjevo Plus, a ono što će biti prva tema za razgovor svakako jeste ono što je donelo Ministarstvo poljoprivreda, to su nova pravila za proizvodnju i promet jaja. Gost će nam biti direktor poslovnog udruženja zajednice živinara Rade Škorić, pa ćemo dakle imati pravu informaciju i za proizvodnju izvođača, ali svakako i za kupce, pa predlažem da ostanete sa nama. Evo, rekli smo najavi kako ćemo razgovarati o proizvodnju i prometu jaja, dakle i onome što se zove novi pravilnik koje je donelo Ministarstvo poljoprivrede. Taj pravilnik je stupio na snagu, odnosno 14. februara, ako se ne varam, a sve neke važne i dobre informacije nismo našli boljeg sagovornika, baš što se mene tiče i nema, da će nam Rade Škorić, direktor poslovnog udruženja zajednica živinara. Dobar dan, gospodine Škoriću. Dobar dan. Evo, ovih vas dana puno ima po medijima, zaista su ono što sam uspeo da saznam i da pročitam, ima zaista puno, puno bitnih stvari koje se razlikuju od onog pravilnika koje je donet pre 30 godina i važio i do 14. februara. Sticam okolnosti, znam i to da ste vi učestvovali upravo kada se taj pravilnik izrađivao pre 30 godina. Šta je ono što je novo? Pa vidite da samo gledaoci dobro zapaze. Učestvovao sam izrade onog pravilnika pre 30 godina. I sad možemo reći da je bio dobar, ako nešto traje 30 godina, da nije bilo tako loše. Znači, ovaj pravilnik koji je sad izašao, bit će vjerojatno velika novina za potrošače. Više, mnogo više nego za proizvođače. S obzirom da proizvođači već poprilično dugo znaju da on treba da se donese, znaju da su sve zemlje u okruženju, ne samo u Evropske unije, znači nego je oko nas, donele i taj pravilnik. I svi su čekali samo od kad će to da zaživi i da počne. Znači, proizvođači su u toku, oni će se tu prilagođavati korak po korak. Potrošači neće baš tako brzo, jer neko je nešto što je desetinama godina trajalo, treba da se zapazi u delu kvantitativnog i kvalitativnog načina obeležavanja, odnosno promene kod obeležavanja jaja. Znači, ovaj pravilnik je nešto i kraći od prethodnog, s obzirom da on ne tretira, znači zove se pravilnik o kvalitetu jaja, prethodni je tretirao i prerađevine od jaja, znači ono što se poluproizvodi pravi od konzumnih jaja, znači ono što ne može na tržište, taj će pravilnik biti regulisan nekim drugim pravilima. Kad je prerada u pitanju, ovo je znači samo za jaja i mislimo da će on biti privremen, zato što se čeka zakon o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda i onda u sklopu tog zakona će se verovatno kod većine pravilnika koja su iz prehrambene industrije morati usaglašavati sa tim zakonom. Dobro, gospodine Škoriću, zar već se i ovo što se sada zove pravilnik nije usklađeno sa, da tako kažemo, legislativom Evropske unije? Ovaj jeste kao pravilnik, ali zakonska akta su iznad pravilnika. Tako je. Znači, zakon o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda svih još nije izašao. A onda, ako ima nešto sporno po tom zakonu, mi ćemo morati pogodavati. Onda će pravilnik morati da se prilagodi zakon. Tako je. Čak je bilo nekih ambicija da se i ovaj pravilnik malo još sačeka, da se upravo taj zakon donese. Međutim, znate kako, mi smo zemlja izvoznik u samo dve ili tri zemlje u okruženju. Jaja ne mogu da idu u Evropsku uniju.
A da vam kažem, proizvođači dobro znaju kakva je bila 2018. godina, da je jako teško bilo, gotovo na 6 dinara se završala u proseku cena sa farmi, a izvezli smo između 45 i 48 miliona jaja. Da ta jaja nisu izvežena, ovdje je bio haos na tržištu konzumnih jaja, a zemlje iz okruženja su rekle, čak najavile, mislim da je ministar Nedimović mora da interveniše za jedan, kako se to zove, van zakonski, van diplomatski, da kažem, ovaj potez, da nam obustave isporuku od nove godine još. Znate kako, svaki proizvođač u zemljama okruženja, kao i mi, borimo se protiv konkurencije iz druge države. To proizvođači vrše pritisak na svoju vlast, na svoje organe. Tako su i nama, odnosno našoj državnoj upravi, rekli, pošto niste usaglasili pravilnik, a svi drugi jesu, mi ćemo obustaviti promet konzumnih jaja. Znači, iz tog razloga je došlo do nešto malo ubrzanijeg tempa da to završimo, ali i krajnje vreme bilo, koristili smo pravilnik 30 godina iz SFRJ, iz OURA, sve zemlje okruženja su promenile, dolazi do nesporazuma kod uvoza i izvoza, e sad je on izašao, ne mogu reći stupio snagu, još ima par mjeseci za njegovu primjenu, ali evo sad treba da se prilagođamo i da vidimo odakle krenuti. Ovaj pravilnik podrazumeva strože obeležavanje i klasifikaciju jaja, kao i nove uslove koje se tiču veličine, izgleda, pakovanja i načina držanja i ishrane koka nosi. Vidite, pravilnik kad se dobro čita mora se obratiti na dve reči. U jednom delu članova piše mora, a u jednom delu može. Znači, ne mora, ali može. I to sad već dolazi malo do zabune, ko nije pažljivo pročitao, kaže šta to sve treba da se napiše na jajetu kao da je neki udžbenik ili knjiga. Ali neke stvari ne moraju. Znači, dolazi do promjena u naznačavanju odakle, koje su težine jaja i u kvalitetu. Znači, kvantitativno i kvalitativno se menjaju oznake za te dve, da kažem, institucije. Od sada, znači, ono što smo mi navikli da se jaja kategorizuju po težini u slovnim oznakama od, ne znam, E, C, B, D, A, I, S. S, A, B, C, D, I, E. 7-8 kategorija. Čija je težinska, to je samo težinska, nikako kvaliteta. Mi smo i do sada imali, ja dok sam radio ovaj, još imali često zavljeno, kaže, hoćemo najkvalitetnija jaja A klase, recimo u Soko Štarku, a to su samo jaja koja su teška 60-65 grama, uopšte nisu tretirana nikakvim kvalitetom. Sada će umjesto tih 7, odnosno 8 kategorija od najsitnijih do najkrupnijih po težini biti samo 4 kategorije i razlika u težini će biti 10 grama. Od ono kako kaže koleginica iz jedne televizije vaše, da ne kažem konkurentske, kaže, bit će, kaže, konfekcijski projekt. Da, tako. Ali to neko tako, da i bit će od XL do S oznake na jajima i težinska razlika će biti, znači, 10 grama. Od 73 i preko su, znači, XL, ispod 53 će biti S, to su najlakše jaja, najmanja, a kvalitetom će se označavati na tržištu samo jaja A klase. Znači, samo A klasa će biti jaja koja će moći da se nađe u tržištu. Sve što ne odgovara onom kriterijum koje je propis za klasu, to će biti jaja za prehranu, nego za industriju. Dakle, postojaće u tom smislu se kvaliteta tiče A klasa i B klasa. A će se A klasa će se kvalitativno obeležavati, B klasa ide za konditorsku industriju i ona, dakle, neće vidjeti tezge na pijaci niti u prodavnicama. Tako je. Ne samo konditorsku, nego svaku drugu industriju, znači bit će jaja B klase i neće moći biti na tržištu samo A klasa. Rekli ste da ima dovoljno prostora da zakon, dakle, da se ljudi na neki način prilagode, ali često se govori o tome koliko treba da se prilagode proizvođači. O njima ćemo nešto kasnije. Ali u svakom slučaju valja i potrošače dobro informisati i obavestiti o čemu se radi. U svakom slučaju da će to sad biti jedan proces više decenijski, znači navika da se kupuje neko jaja A, B, C i D po težini i da je razlika 5 grama, će biti jedan proces da potrošač navikne. Drugo, neće imati toliko šarenila kod cena jaja. Vi danas ako odete na jajsku pijacu, znači ćete jaja od 6 do 15 dinara. Znači, zato da onih, kad poređa cela tezga od 2 metra je postavljena sa različitim kategorijama težinskih jaja, sad će to biti razlika po 10 grama. Tako da će biti manje kategorija, ali će u težini biti 10 grama razmaka i bit će možda malo, kad uzmete onaj ložak od 10 komada jaja i sitnih i krupnih, pa će biti možda malo i zabune, znači tu će za kontrolu biti prosečna težina za tu klasu, morat će da se ispuni, ali će biti različitih jaja. Znate, kad imate od 3 težinske bivše kategorije, sad ulazi u jednu, znači to neće biti kao do sad na izgled pogledano sve isto. Tu će biti, znači, jedna edukacija da ljudi to shvate, da se ne radi špekulaciji, ali zato će i više podataka biti kako na transportnoj embalaži, tako na deklaraciji jaja, pa i na samom jajetu, da tih zabuda i zabuda neće smeti biti u smislu špekulacija. Da popričamo i o nečemu što se zove kvalitet, što su govorili, dakle, organske hrane, o konvencionalnoj proizvodnji i tako dalje. Tu će takođe biti, bar kada se o kvalitetu radi, takođe obeležavanje. To, da kažemo, te A kategorije.
Pa vidite, za A kategoriju, sad tu imaju tri različite stvari. Znači, težinska kategorija, kvalitativna kategorija i način, oblik, odnosno oblik izdržavanja živine. Znači, kad je u pitanju kvalitet, A klase su propisane u tom pravilniku u smislu forme, oblika, svežine, naravno, u smislu visine vazdušne komore i to će biti A kategorija. Čak je sad, ono što do sad nije bilo obavezno, bit će naznačena jaja kao ekstra sveža ili ekstra. Do 10 dana, tako. To su jaja koja će biti do 9 dana na tržištu, s tim do 4 dana moraju da se isortiraju, znači od dana proizvodnje, znači a do 9 dana mogu biti u prometu. Ne možemo reći sad da mi do sad nismo bili takva jaja, jedno što to nije bilo naznačeno. Znači, ako su juče isporučena u trgovinu, a vi kupili danas, vi ste imali sveža jaja, ali to nigde nije pisalo. Tamo je pisalo da rok upotrebe 30 dana, vi ste bili zadovoljni. E sad će ta jaja ekstra svežine biti naglašena na svakom onom podlošku koji prati, u kojoj se jaja isporučuju. Kad je u pitanju način držanja, to su sad neki, ajde da kažemo, svetski trendovi, ne znam ni sam kako to definišem, da se kokoška sve više oslobađa tog zatvorenog sistema kaveza i tu se uglavnom sistem držanja koka drži u 4 kategorije. Od kategorije držanja koji podrazumeva organsko jaje, to jaje će biti obeleženo znači, sa brojčanom oznakom 0, do kokoške koja ima slobodno kretanje u zatvorenom sistemu, znači bit će kokoška iz spodnog sistema, kokoška koja može i da izađe, znači iz farme, bit će kokoška koja se zove slobodan način držanja sa ispustom. Naravno, organska proizvodnja kod nas je jako malo zastupljena, da li ona ima prostora s obzirom na naš potrošački potrošačke sposobnosti i kapacitet, to će vreme pokazati, ali vjerovatno će zbog učestvale hiperprodukcije i proizvođači oceniti da li je vreme da krenu sa nečim što nemaju neki drugi proizvođači. Rekao sam da treba obratiti, najprej obratili smo, dakle posvetili smo dovoljno, čini mi se, pažnje potrošačima i potrošači će imati vremena, do duše sve to ide sporo, za bilo šta što se dešava ide nekako sporije, ali šta se dešava sa proizvođačima? Koliko će sada ovaj novi pravilnik i, ajde da kažemo, ta neka nova pravila, novi uzusi, uticati na poskupljenje same proizvodnje? Oprema se za štampanje jaja svakako nabaviti mora. U svakom slučaju to neće biti, što bi rekli, žargonski džabe. Znači, jednostavno taj trošak moraće da se napravi, moraće da se investira, moraće da se opremi. Znači, ne samo linija za štampanje, veliki deo ove priče o kom priču će morati da se naznači na samom jajetu. Možda nismo još dovoljno na tu temu porazgovarali, da na samom jajetu svakom bude označeno nešto od ovih pravila o kojima smo pričali. Ali jedan broj proizvođača čak zanemaruje da i po sada važećim propisima objekat za sortiranje, pakovanje i čuvanje jaja mora biti izdvojen iz farme i posebno registrovan. Toga svakako puno nema. Toga nema puno, ali s obzirom da u državi ima između 850 i 900 registrovanih objekata za proizvodnju konzumnih jaja, ja mislim da registrovanih objekata za sortiranje pak nema više od 25 do 30. Znači, mnoge čeka da investiraju da taj objekat ispunja određene uslove, znači sanitarno, higijenske, ventilacione, što ja znam, nivo materijala na kom jaje može da ispadne, da se to može lako očistiti, voda, protoča, slivnici, što ja znam, da to prvo mora da se uradi po pravilima koja već važe 2 godine. Iza toga dolaze ljudi, već znaju dobro, to je sad na sajtu, ima jedan nivo opreme za štampanje koji je opet dosta različit kako kapacitetom, tako i sa cenom, jer zavisi od toga kakve mašine imaju za sortiranje i pakovanje. Mi imamo tu 2 problema. Jedno je, ako ne investirate, nemate tržište. A drugo, da investirate, nemate pare. I ja za poljoprivredu najčešće kažem da imamo sve sem prve i poslednje faze. Najčešće nemamo pare da dostignemo sve one standarde koje Evropa i svako drugo tržište traži od nas, u smislu da nam proizvod bude konkurentan. Znači novac, investicije, a onda nemamo, ako to nemamo, onda nemamo tržište. Jer toliko svega već imamo da ne možemo izaći dalje od ove 2 ili 3 zemlje u okruženju, sve oko nas je Evropska unija. I onda moramo uvažavati pravila koje oni postavljaju, inače ne možemo na to tržište. Evo, sticajem okolnosti, na tržište Evropske unije ne može ni konzum, ni jaje, ni žinsko meso. Ako ne ispunite uslove koje oni traže, mi ćemo se sami udaviti sa svojim proizvodima, jer se modernizuje proizvodnja, počinje više proizvoda, znate, u današnjem uslovu nego što je bilo pre 5 ili 10 godina sa istim kapacitetom objekta. I onda nemamo kuda. Evo, cene mesa možete naći od 100 do 150 dinara. Doćemo na tu temu. Podaci kažu, ne znam koliko su tačni, vi ćete mi reći, ako jesu i ako nisu, da Srbi pojedu godišnje negde oko milijardu jaja.
Pa po svim podacima, ne samo statistikama, nego po mojim računicama, to je skoro 30 do 40% više od te cifre. Znači, oko već smo došli taj neki prosek evropskih potrošača, to je oko 200 jaja, znači među milijardu i 300 i milijardu i 500 mi proizvedemo. Znači, oko 200 jaja već po stanovniku može se računa naša potrošnja. To je, kada se uporedi sa drugim zemljama, ajde da kažemo zemljama u okruženju, je to neki prosjek, jednak prosjeka ili to je u stvari... Pa eto, recimo da, ajde kako smo nekad rekli, lak ja ili teški ja, kad su pitanje kase jaje, znači imate 5 grama razlike, mi smo tu negde, znači, do prosjeka, tu negde oko prosjeka, možda na donjoj nekakvoj lesvici umjesto gornje, znači ako bi rekli da je to 220 do 230 jaja sredina, znači približno smo primakli, s obzirom da smo pre 10 godina imali svega 160 jaja po stanovniku. Kakav je kvalitet jaja koje Srbi jedu? Što se kvaliteta tiče, znači mi smo sigurno kako u samoj proizvodnji, tako i kvalitativno i kvantitativno u europskom vrhu. To mogu da tvrdim s obzirom da svi genetski potencijali se kod nas već odavno koriste, proizvođači znaju da već dobiju i preko 330 jaja po kokici. A što se kvaliteta tiče, evo da kažemo, čuli ste veoma često da su neke druge zemlje imale akcidente ili incidente u kvalitetu jaja, salmonelama. Ja mislim da u Srbiji ne pamtim kad se to desilo. Mi smo prvo ljudi koji nismo skloni da na takav način podmećemo potrošačima. Drugo, imamo te institucije koje su zaista revnosne, znači kako zakonska regulativa, tako i institucije koje to prate. Instituti, znači po jedan veterinarske službe, su revnosne i ne bi dozvolili da se bilo kakav incident, znači u slučaju nekog problema u jatu, prenese na potrošač. Ako se negdje desi neki sitni jato, se eliminiše ili se jedan broj dana dok se ne ponove analize šalju na preradu, ali evo ja ne pamtim kad sam čuo da imamo salmonelu ili neku zarazu kad je u pitanju da, ili to su zaista poreklo jaja. I ako se desi, to su zaista apsolutno izdvojeni slučaje. E sada, rekli ste da pravilnike imamo i pravilnik imamo. Imamo ljude koji vode računa, dakle koji sami proizvođači gledaju šta će da proizvedu, šta će da ponude tržištu, ali da li imamo dovoljno ljudi u inspekcijskim službama koje zapravo će kontrolisati čitavu tu primjenu? Svi kažu da nema dovoljno ljudi. Za bilo koju inspekciju službu, svaka inspekcija, nezavisno od ove o kojoj sada pričamo, će vam reći da nema dovoljno ljudi, da je to najveći problem. Pa vidite, ja sam sticam okolnosti imao prilike da se u zadnjih, ne danas, nego 3-4 godine uverim u tu, ajde da kažem, konstataciju da je tako radeći u tim najviše upravi za veterinu, naravno, da ljudi čak i biološki nestaju, da nije bilo mogućnosti da se ponove, da se ljudi na njihovom mjestu drugi zaposle. Da ljudi odlaze u penziju, da ljudi odu na edukacije, da ljudi odlaze na bolovanje, da ljudi odlaze u inostranstvo, a da nije bilo moguće da zapošljavati. Možda će neko da mi zameri, a ja sam siguran da je nama jedan od problema nedostatka ljudi u ranijem periodu bio i što koristimo IPARD fondove. To sam uveren zato što nije niko na njima radio. Znači, mi tek počinjemo 2019. nešto što nam je omogućeno još od 2014. godine. Znači, nešto što imamo rok od 4 godine, u 5 godina mi koristimo tek krajem 4. godine. Da, s tim što su IPARD fondovi u prvoj klasifikaciji kada se pojavili, bili su mnogo su zaštite pravila za konkurisanje, a sve to i sami znate da su bila jako komplikovane, da se malo ko usudio da uđe u tu priču. Sada je ta priča, to je IPARD 2 takozvani, sada je ta priča malo relaksirana. Pa kako god da se zove projekat isti, ali nisu korišćene pare, jer nije imao ko da pomogne ljudima. Znači, vi ste imali u ministarstvu koji se rovni razvoj 2 čoveka. Ko radi na tome? Sad dok smo došli da nam treba 120 ljudi, dok se premesti agencije iz Šarca u Beograd, to je prošlo vreme. Znači, i sad je to neko shvatio i zaista da se vratimo na inspekcije. Nije inspekcija samo kad dođe na teren da nađe neku grešku i problem napravi zapisnik. Inspekcija je učešće iz radi ovih pravilnika. U Europskoj uniji kaže svaka mera, mera je ovaj pravilnik, zakon, svaka mera, kaže, u meri, u donošenju mere ne učestvuju sve tri subjekta, mera propada. Znači, subjekat je zakonodavac, znači država, inspekcija koju kontroliše i onaj učesnik u meri na kog se odnosi mera, u ovom slučaju živinari. I ovaj put mi smo 90% pravnih zatekli u službenom glasniku, nismo učestvovali, evo da ne spominjem, kao taj pre 30 godina kad je nas 150 učestvovali u izradi pravilnika na seminaru 3 dana. Sad smo ga dobili maltene gotovog i sad već imamo zamjerke, tražit ćemo da se neki stavovi menjaju. Dobro. A šta je to na što imate zamjerke? Pa ja se ne bih usuđivao, znate, kad sam rekao da sam pre 30 godina učestvovao u izradi, ja sam tad bio živinar, bio sam u proizvodnji, znao sam šta znači problem na klasiranju u proizvodnji ako se pogrešno objavi u glasniku. Ja bih sad te izmene propustio proizvođačima, mi ćemo subotu imati jedan sastanak, da oni kažu, a ne da im se nameće neko iz kancelarije, šta je to sad problem. Ali pod jedan sigurno je rok kratak za primjenu.
ne samo s aspekta da se ljudi malo snađu i pribave adekvatne opreme, nego je problem što i do 1. jula mnogi neće potrošiti ambalažu koju već imaju. Znate, kad nešto koliko god da košta da platite, treba da bacite, to nije dobro. I imamo nekakve dileme da... Postoji neke ugovorne obaveze velikih prema velikim sistema i velikih sistema sa proizvođačima. Tako u svakom slučaju, to je sad jedna, ajde, neko bi rekao administracija, znate, svaka ozbiljna firma je deo jaja ugovorila već negde u prvoj polovini januara mjeseca. Sad to sve treba menjati, jer te količine više nisu iste razlike. 10 grama cene nisu iste razlike. Cene su sad na 10 grama, tako da sve što je ugovoreno po staroj kategorizaciji više ne važi. I imamo nekakve dileme, barem ja lično sam zapazio s jednim brojem proizvođača kod, kako se to kaže, karaktera koje treba štampati na samom jajetu. Taj broj karaktera, tehnički, kako god hoćete sad, kao podloga ljudska od jajeta, ne trpi baš bezbroj nekih karaktera, nego limitiran da bi ta štampa bila adekvatno čitljiva, ne bude brljati ništa, ja znam. Tu smo sad u dilemi da li ili ne treba štampati datum proizvodnje, s obzirom da se u pravilniku definiše i na svakoj etiketi stoji koliko će jaje biti moguće upotrebiti, ali da to bude i na ljudske od jajeta, pored ona tri druga, znači oblik proizvodnje, broj farme i država, bilo bi suviše, čini se da to ne može stati. Čitat ćemo sajta kao iz knjige. Proizvođači će se, pa literatura, proizvođači će u subotu imati jedan sastanak da imamo šta bi to tražili, da se ili istumači malo drugačije, ili možda eventualno promeni da se pre nego što poče, 1. jula je zadnji rok, što kažu taj pravnik, ono baš u funkciji da bude, jel? Mislim da smo apsolvirali ovu priču za sada i pratit ćemo šta će se dešavati. Čućemo svakako i glas ljudi koji su u direktnoj proizvodnji, šta je ono šta bi njima trebalo, da uslovno se pomogne da im olakša posao, a da se dobije ovo sve što u pravilniku kaže. Malo pre ste pomenuli živinsko meso i čini mi se da s obzirom na toliko plitak džep koji imamo, nekako je to meso najpristupačnije našim potrošačima. Ali prosto mi nemoguće deluje to, kao što mi nemoguće deluje da jedna salama priše svinjsko meso košta 200 dinara, znamo koliko je kilogram svinjskog mesa, da jedno pile i po različitim akcijama i kod različitih velikih sistema prodajnih i malih, sasvim svejedno, košta 150-160 za kilogram. Objasnite mi, molim vas, kako taj rezultat može da se postigne, a da to bude dobar kvalitet. Pa vidite, to svako ko se bavi sa proizvodnjom u živinarstvu zna da ne može da se postigne nikako. Da se napravi pile u prodavnici sa PDV-om u kesi, novi ambalaži, futeniru, za taj novac nema šanse. Znači to, da ne kažem, proizvođači, pa verovatno i mnogi potrošači su pokušali da, ili još uvek kupe 10-20 pilići, znaju dobro koliko to košta od pileta od 450 dinara i da ne znam, par kilograma hrane, da to za te pare nemoguće. To što se sad dešava, mi smo u tolikoj dilemi kad je u pitanju pravi živinari, porodične firme, veliki sistemi koji se bave samo živinarstvom, to niti mogu da prodaju za te pare, niti pokušavaju da prodaju. Za koliko oni mogu da prodaju? Kolika je njihova najniža proizvođačka cena? Vidite, sad moramo podeliti, a to nije dobro. Ova proizvodnja ima tri faze. Proizvođači pilića jednodnevnih, proizvođači koji tove i klanjice koje kolju. Sve to izlaze na tržištu. U jednom delu proizvodnje to je sistem gdje je sve to zatvoreno. Znači ima jedan deo firmi koji imaju i pile i tov i svoju klanicu. A oni koji to nemaju, mislim da neće zameriti, ja nisam poneo Digitron, ali da ništa ne računam na precizno, ako bi pile bilo 40, brojler 120, meso 250, da je to normalan parametar gde bi svi mogli nešto zaraditi. Sve ispod toga neko gubi novac ili će na račun nekog drugog da živi, a ko je taj nestao. Mislim, ljudi obično kažu, još im niko nije javio da su propali. Znači, ovako kada razgovaramo, vi ja i oni koji nas sada gledaju, kao što bih ja, zaista, evo i meni to prvo pada na pamet. Čekajte, kako mi to meso, pileće, jedemo, koji je to kvalitet, čime je to, kolokvijalno rečeno, naduvano da bi došlo do toga i da to košta 150 dinara kilo? Vidite, imali smo pre 20 godina, kaže, 2,5 kilograma koncentrata za kilogram prirasta mesa. Genetika, znači po jednom tim centrima evropskim, svjetskim je napravila da više preko 2 kilograma ne postoji. Ne postoji uopšte tehnologija, niti genetska predispozicija. Pile koje imate raznih provenijenci, koje jede preko 2 kg hrane za kilogram prirasta. Znači, to je sad već od 1,7 do 1,8 i upravo u tome, znači, lezi sastav hrane. Dobro znamo ovdje, posebno u Valjevskom kraju. U Valjevskoj Mionici najveći deo tovljača koristi jednu hranu koja se pravi u Loznici. Ima samo tri komponente.
Samo tri komponente. U 2% premiksa ima možda još onih mikroelemenata, ali samo tri komponente se koristi hrana koja daje prirast od 1,7-1,75. Znači, ne možemo reći da jedemo nešto loše. Genetika je napravila da verovatno to pile nema suve materije kao što je imalo pre 20 godina i ono što šeta po dvorištu ili kao 3 godine koja se kolje, koliko ima suve materije. Ali, kad su u pitanju proteini, kad je u pitanju belo meso, znači, apsolutno tu zamerke nema. Opet se vraćamo, drugo je pitanje ko sve ulazi u tu proizvodnju zbog velikog obrta, zbog velike konkurencije i nedostatka tržišta za stočnu hranu, pa onda mnoge fabrike kažu nemam kome da prodam hranu ako sam ne počnem na tovim kao fabrika stočne hrane, onda dalje u efektima ne gleda pošto je brojler, nego samo da naplati hranu koju uložio i to je za njega dovoljno. I jedan veliki deo proizvodnje danas u Srbiji se odvija upravo sa aspekta, odnosno prodaje stočne hrane, sopstvo i proizvodnje pilića i onda ide na slobodno tržište ko hoće od klanica kupi, ne ulazeći da li je to prava cena, realna ili nerealna, za one koji nemaju svoju hranu. Dakle, hoćete da kažete da potrošači, i kada se takva cena pojavi po tim raznim akcijama, nemaju razloga da brinu za sopstvene zdravlje i za kvalitet toga što kupuju? Apsolutno ne. Po veterinarskoj kontroli, pod veterinarskom kontrolom je svaka ta proizvodnja i mogu vam reći da često, opet da znaju potrošači na te sve poglede, reklame, euforične neke piletina, piletina, predstavna jedna cena druga, znači da određuje trgovine, da sad ne imenujemo sad redom, čak možda će i krše neke zakonske propise što prodaju akcijski živinsko meso ispod cene koju su nabavili. Znači, to se zove privuci kupca, ne pitaj šta košta, znači izgubit ćemo, ne znam, u radnju 20.000 piletini, zato što će spustiti cenu, doće kupac, napunit će korpu i mi će namažiti drugi proizvoda, zaraditi ono što smo tamo izgubili, ali će biti puna korpa prodatih roba koja nije piletina. Najčešće te piletine nema ceo dan, reklamira se, dođeš, ali nema. Ali došao kupac, šta da radi? Sa jednim kolegom iz Valjeva smo skoro raspravljali i došli do toga da je to i nezakonska institucija, jer po zakonu o PDV-u ne možete prodavati nešto jeftinije od nabavne cene, jer gde je onda PDV, jel tako? Ali mislim da će to vidjeti i drugi nadležne institucije sa tim pozabave. Gospodine Škoriću, hvala vam puno na učešću u Plodovima televizije Valjevo Plus i na ovoj zaista iscrpnoj i veoma poučnoj priči. I vama hvala na vremenu. Idemo na reklamu. Fabrika stočne hrane Unip Valjevo, proizvodnja potpunih i dopunskih smeša za ishranu domaćih životinja, prodaja premiksa, najbolje za vaše domaće životinje. Tradicija proizvodnje stočne hrane duga preko 40 godina. Proizvodnje i distribucija Fabrika stočne hrane Unip Valjevo, ulica Vladike Nikolaja 60, 14.000 Valjevo, telefoni 014-221-955 i 227-161. Briga za ishranu životinja, briga je za zdravlje ljudi. Prodavnice u krugu fabrike, prodaja smeša i premiksa za ishranu domaćih životinja. Prodaja jednodnevnih pilića za tov, upis svakog radnog dana, isporuka četvrtkom. Potražite nas na staroj adresi Vladike Nikolaja 60, novo naselje Valjevo, telefon 014-31-00163. Fabrika stočne hrane Unip Valjevo. Remont Valjevo je spremno dočekao registraciju vozila po novim zakonskim propisima. Tehnički pregled vozila, koji sada mora da traje pola sata, jedino u remontu Valjevo na dve linije. Bez dugih čekanja. Sve na jednom mestu, brzo i povoljno. Plaćanje na 12 rata, administrativnom zabranom, čekovima, platnim karticama i čekovima od penzije. Dođite i uverite se. Remont Valjevo. Obilazni put BB, telefon 014-35-11-600. Kažu da se po deci najbolje vidi koliko je vremena prošlo. Mene su roditelji dovodili u Eurokram, a mi sada dovodimo našu Helenu. Kažu da vernost potrošača najbolje pokazuje koliko vrediš. Komšija, i danas se srećemo ovde. Nego šta? Preko 20 godina kupujem svaki dan u Evropi. Zato što su naša domaća trgovina. I zato što uvek ima neka akcija. I to baš onoga što meni tog dana treba. Kako li samo pogode? Kako?
Kažu da te najbolje poznaju oni koji ti se svakodnevno vraćaju. Meni je važno što ne moram da brinem o kvalitetu. Europrom to radi najbolje. Ne menjajte navike. Vaš Europrom. Ne daj da ti zdravlje kradu, šetaj po gradu. Bicikl i šetnja najmanja su smetnja. Za sada može pored Kolubare na Pećini u naselju Oslobodioci Valjeva bit zoni. A treba mnogo više mesta naći, pa onda bajsom i nogom tamo zaći za urbano i zdravo Valjevo. Iako su prošle godine, baš što se cene tiče, prošli kao bos po trnju, valjevski odgajivači šljive trude se da što kvalitetnije pripreme svoje zasade, sve se nadajući da će krajem leta 2019. godine napuniti svoje sušare, kace, dakle i novčanike. A da bi se do zarade došlo, mora se najprije investirati. Jedan od izdataka je i rezidba voća. Avramović iz Kotešice šljivu gaje na 6 hektara, na kojima raste oko 3000 sadnica, najviše stenleja i čačanske lepotice, a potom čačanske rodne i manje poznate krine. Brzo prolazi vreme, pre 3 godine sam bio ovde u Avramovićima u Kotešici i ovaj voćnjak je još bio mlađi, naravno 3 godine nego što je sada, bar kad je šljiva u pitanju. Umeđu vremenu nikla je velika sušara, 5 hektara samo u komadu je pod šljivom ovde ovog puta čačanska lepotica i stenle, ima još čačanske rodne i još jedna sorte krina je u pitanju, ali evo, veliki posao, mora da se oreže sve ovo i vidim da ljudi dobro rade. Naravno, baš je veliki posao, ovo je, mislim da je najveći posao posle branja šljiva u voćnjaku, što ima. Evo već, ovo je 4. dan kako režemo šljive i još nismo završili. Ima dosta ljudi, a malo ima obučenih za rezidbu. To je što je. Kod mene dolaze ljudi koji znaju da režu, ovi ostali baš i nisu dobrodošli ovdje. Pošto bolje da se oreže malo jača rezidba da bude, kvalitetniji će biti rod, manje će biti šljive, kilograma šljive će biti manje, ali dosta kvalitetniji rod. I bit će bolje provetravanje, rekao? Da, naravno. Evo Nemanja, potpuno ste se okrenuli šljivi, pomenuo sam i sušaru, doći ćemo do nje, ali evo vidimo, ovi ljudi su, kažete vi, sada su, rekao bi da su igrani i dobro rade, kažu da ćete za 3 dana biti gotovi. Pa trebalo bi još 3 dana da se to završi, pa posle ide granje naravno koje mnogo ima, ali dobro, šta je tu je. Očekujete dosta od ovog voća ovde? Pa očekujem, naravno. Prošle godine sam imao 80 tona šljive imao ovde u ovom voćnjaku. Daj Bože da bude i ove godine isto toliko, ako ne više. I pretpostavljam po istoj ceni od 14-15 dinara, daj Bože, jel? to ne nikako. To nikome ne preporučujem da bude ta cena. Mnogo ste radili, obrali ste dosta šljive prošle godine, niste mnogo zaradili? Nisam mnogo, skoro da nisam ništa zaradio. Ali sad ćemo, voće moramo skinuti sa grana da bi imali sljedeće godine rod. Evo, vidimo i ovde zaista se dosta ulaže u voće, vidimo da su prekrečena sva ova stabla, dakle nema stajanja, mora da se radi. Mora naravno. Ima preko cele godine ima u voću da se radi, nema svaki dan, ali uvek ima nešto da se radi, ako mislite voćnjak da imate lepo. Koliko se šire zasadi pod voćem ovde u Kotešici u ovom kraju, da li su ljudi još uvek zainteresovani za gajanje ovog voća? A ovdje kod nas trenutno nema, ali opet sve zavisi od godine do godine, kao i sa malinom. Ako je dobra cena maline ili šljive, sade, svi masovno sade. Ako je mala cena, niko ne sade. Međutim, Nemanja, vi i vaša porodica godinama gajite šljivu i to je, da kažemo, osnovna voća vrsta koja opstaje na vašem domaćinstvu. Da, naravno. Imao već i otac imao nešto malo šljiva, ne mnogo. Ovo smo, eto, presadili, odlučili se za šljivu. Pa ćemo vidjeti šta će biti. A šta je bilo prošle godine? Ljudi su ostavljali šljivu u rakiju, davali su presno koliko su mogli i sušili su. Šta ste vi radili sa tom šljivom prošle godine i šta bi vam se sada najviše isplatilo
u ovoj sezoni? Pa, prošle godine sam ja dao u presnu šljivu i u preradu. Nisam sušio, mislio sam da će biti bolja cena, ali nije. Ove godine nadam se da će biti bolja cena, ako bude bila bolja cena, znači iće isto u preradu ili u konzum. A i morao sam tako da je prodan zato što je prošao grad, pa nisam mogao ni za izvoz da je predam. Ako bude mala cena, sušit ću. Sušara je uglavnom spremna, tako. Dosta se novca uložilo u sušaru, velika je prostorna objekat. Koliko možete da obradite i da osušite šljive? Pa dosta, baš smo dosta uložili. Mislio sam da ćemo sušiti svake godine, ali kako je kod nas tako vreme, sve zavisi kakva je cena i da li ćemo imati uopšte računicu da se suši ako je velika cena. Ako je mala cena, znači naravno sušit ćemo. Ali morate razmisliti o tome, znači uložili ste novac u jedan objekat koji se zove sušara, taj novac koji ste uložili mora da se vrati. Jeste pravili neku projekciju za koliko to može da se vrati pri ovakvim uslovima i situaciji? U ovakvim uslovima baš teško može da se vrati, zato što je sušara kao sušara jeste skupa i objekat je skup koji je gde je sušar. Mnogo treba šljive da se osuši i da se proda i da bude dobra cena da bi vratili taj uloženi novac. Baš mnogo. Evo, da mi nismo došli, Vlado, vi se ne biste odmorili od ovog porezivanja, ima puno posla, da? Ima, ova godina je, krenuli smo malo kasnije, ovo je otprilike 8. 9. dan od kad režemo svaki dan. Samo kad padne kiša i sneg, onda pravimo pauzu. A umeđu vremenu posle već imamo uglavnom zagovorene rezidbe. Ovaj posao već sa svojom ekipom radim već nekih 6-7 godina i uglavnom smo zauzeti u sezoni uglavnom od 30 do 40 dana svake godine. Znači, to je to. Godinama radite ovaj posao. Rekao ste da je malo kasnije krenula rezidba. Da. Pa krenula je malo kasnije zato što je januar bio, da kažemo, pravi ove godine sa dosta snega, mraznih dana, tako da, eto, nije kasno. Krenuli smo prilike 5. 6. februara i nadamo se da ćemo rezati normalno ceo februar i verovatno ceo mart. Vidjet ćemo kako će mart proći sa temperaturama, da li će biti godina rana ili kasnija, ali otprilike ovo je sve u nekoj, kazuje da će biti neka prosečna, neka normalna godina za voćarstvo. Nije kasno da se oreže i u martu voće? Ne. Znači, od voćnih vrsta, znači redosledom, rezala bi se jabuka prvo, šljiva, znači koštičavo voće, posle, znači kasnije dolazi kruška, vinova loza, i poznije sorte trešnje i to je neki redosled otprilike. Mi smo sad trenutno u šljivama jer nje u našem kraju ima najveća površina i najviše nje režemo. Bili ste u Raduši nekoliko dana, bilo vas je puno, sad ste došli ovdje u Kotešicu kod Avramovića. Tako je, bili smo 3 dana u Raduši, bila je ekipa od 6 ljudi, završili smo tamo jedan zasad, otprilike negde oko 2700-800 stabala. Danas smo ovdje u Avramoviću. U Avramovićima nastavljamo posao koji smo započeli prošle nedelje 2 dana. Imamo ovdje otprilike negdje oko 2700 komada. Imaćemo i ovdje 3 dana sigurno posla. Možda i 4. otprilike to je to. Uglavnom radi se po zanatu, ništa se ne prepušta slučaju, bar ono koliko sam ja video, stvarno je majstorski se radi. Tako je. Ovaj zasad su podigli, znači, odnosno u stručnu pomoć Poljoprivredne savjetodavne službe iz Valjeva, inženjera, znači, Dragojlovića, Milinkovića, Stanojlovića, Đorđa Sovilja, znači, svi koji su sad trenutno, sem Drage Dragojlovića, znači, učestvovali su ovdje u podizanju ovog zasada. E sad, zasad je već podignut, formirana je kruna, ovo je 7. godina, ovdje se sad radi uglavnom rezidba na rod, skidaju se malo višak tih grana koje zasenjuju malo krunu, kruna je formirana. Malo je oštrija rezidba ovdje, tako? Malo je, pa jest, surovija, da tako kažem. Pa to je normalna, znači ovo je neka, da kažem, polugusta sadnja, znači sađeno je 5 sa 3, tako da moramo malo da režemo malo oštrije,
da bi bio kvalitet plodova bolje, osunčanost, jer ova šljiva čačanska lepotica traži, kupci traži ipak malo krupniju. Dešava li se da vas neko pozove u voćni zasad da biste ispravljali tuđe greške? Pa ima i toga. Ima i toga. Mislim, kod nas ljudi verovatno iz ekonomske prirode ne mogu da plate rezače svake godine i onda ako se pojavi dobra godina kao što je bila pretprošla, onda svi zovu jer skupi se malo para, ima i da se plate rezači, ima i da se plati i za đubrenje i za nove zasade i onda zovu. E sad kad moramo da idemo negde tako, moramo prvo da pogledamo da vidimo kakva je situacija. Sad sam htio da vas pitam, Vladimire, dešava li se da ljudi pozovu druge da im orezuju voća, da oni nisu stručni pa da ne naprave onako kako bi trebalo, već naprave ono što ne treba? Pa ima i toga. Ima i toga. Mislim, glupo je da kažem da kudimo te kolege i te ljude koji rade taj posao, ali ima ljudi koji stvarno ne režu kako treba. Mislim, ima da kažem i pogrešnog rezanja i da nisu urađeni osnovni principi rezidbe ispoštovani. I tako da ima tu problema, mislim, doći na nečiju, da ne kažem, brljotinu, da ispravljaš greške, tu ne može da se ispravi u jednoj godini. A rezidba je važna agrotehnička mera i od nje mnogo zavisi kakav će rod biti. Pa normalno, kao i đubrenje, prskanje, rezidba se smatra jednom od najvažnijih mera. Znači, ako nje nema, znači nema proizvodnje novog rodnog drveta, zanavljanje, znači onog što je rodilo i rađalo 3-4 godine, izrodilo se, stvaramo novo rodno drvo i jednostavno obnavljamo svake godine da se uspostavi ravnoteža između bujnosti i rodnosti. A da nas Nemanja ne bi grdio što smo mi vas oduzeli, neko vi nastavite da radite, a mi ćemo gledati kako vi to režete. Zbog niske otkupne cene i slabog kvaliteta, mnogi prošle godine nisu sušili šljivu. Izgleda da su pogrešili jer se za kilogram sa košticom sada plaća 1,40 €. Pa ako je zbog, kako rekao smo, loše kvaliteta, za kilogram sušene trebalo u lese ubaciti 4 kilograma presne šilje, ukupan trošak bi maksimalno bio oko 1 evra. Znači, čista zarada 40 eurocenti po kilogramu. Malo li je? Pratili ste Plodove televizije Valjevo Plus. Hvala na pažnji i prijatan dan.